drva, ovdje je godno ovdje. A znaš što radi oko ovih kupina? A je ono prošli put, još kad sam ja bio. Nećem. Nahajte i malog. Sačekaj dok drugi dođe. Na, sura. Ne vidi ovo. Hoći sura. Na. Vodna. Sura. Sura Mara. Sura. Hoći sura. Hoći sura. Hoći. Rekao da je Ašk uzelo u subot 4 kila hrane. Ono kad su Zagrebiša, ja. Nije u Sazin. Ne. U Bijedu, voda. Zbilj? Voda ja stari više u subot koji. Bio neki stacijski saj. Voda bil najbolja kuća. Je li bili još trnjaka? Još bil, dosta bilo oni. Bio onaj muški najbolji svi. Koji muški? On dan da jednog tam izbavate. Trgaj. Gle ovo, Harik. Gledaj. To je što stara kuja zna. Trgaj. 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 Emir, od košlje. Trgaj. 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 Tak, bravo. Tu smo sa njom radio prije. Nema stari, ovdje im je zanimljivo kod kupina. Maća, biđa bađa. To si ljub moj. Odmah dođe. Majka, rašti jabuka. Evo šta trnjaci jedu. Svaki dan jabuku.
I hoćeš jabuke? Ne sviđaj. Oćam treba. Što se zrodi za ovoga da ti polomilo uđe svu na Istanbul skupinu. I koje se više sviđa? Ne mogu se odlučiti. A? Ne mogu se odlučiti. Ovaj mi nekako dijelim. Šta? Ima ovu dlaku lijepu. Aha. Ali mada je ona presimpatična. Voda. Yes. Kokić. Baš. Gdje se? No, je od svakih životinja. Daj glas. Daj glas. Daj glas. Daj glas. Ajka. Ajka. Daj glas. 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 Ah.